današnju borbu. Kaže Nadir, sačekat ćemo malo. I sad vlasta sa svojim galanjom i rožete Mohameda Čička, a 15. Samir Hasanbegović sa Peranjom, puta Šahida Omerdića. Ide, ide, Jole, sutra Moščanica čeka na kulom Zamira Đulovića. Ide, ide, oba, oba, oba. Česi, Milo, prijatelji. Evo s 9. Rasi, organizaciji Milo i Drugova. 29 i 10. Ništa, ništa prvo se riješi. Novo Travnić, oni nemojte odlaziti, ima još je borbi. Šta kaže Nadir Omerdić? Koalicija, Duda i Zeko, idemo, kaže, sa Lozonjom u žepu Soborane. Ako Bog da i ja ću toga dana reći sa vama, vidimo se u žepi. Dulo, hvala prijatelju, vidimo se u ljubavu. To smo kod braće Kajtaze. Kuvajte se, momci! Vidjeti, ono ga izbaci iz ringa. Ide Rožeta, ide Rožeta! Uvijde! Je li Rožeta? Mohamed Čičak, podigni ruku Mohameda i neka te publika vidi, pozdravi, pozdravimo publiko Mohameda Čička i njegovog Rožetu. Tako je, Rožeta, nimo je džaba ime to, je li tako? Dobro radi svojim razima, čuvajte se malo momci, pazite se.